Noće su bili na svom mjestu. Nisu mogli tek tako da nestanu. Ja sam na dijeti. A ko je nešto? Svi znamo ko je. Znam i ja neko kom je sečari do frižidera. A da kupimo još. Ja mislim da kupimo još. Nešta li je moj Pipi? Pipi i Pipi Ekstra. Nikad dosta.